baš je lepo da se to dogodilo, da je to 7. januar i da je to rođendan. I ovo je jedan zaista bio lep trenutak. Danas nemamo specijalnu muziku. Šta hoćete bolje od specijalne muzike nego srećan rođendan? I to je specijalna muzika u kojoj smo svi učestvovali, je li tako? Ja sam vidio da ste volili da pevate i da je vrlo lepi aplauz bio i to je sve zaista bilo, zaista bilo lepo. Jedan lep trenutak danas na ovom bogosluženju. Već je nekoliko puta rečeno, danas je prva subota u novoj 2023. godini. I mi čestitamo jedni drugima novu godinu. U kulturi u kojoj smo živeli i rasli nisu nam mnogo savjetovali da proslavljamo Božić ni jedan ni drugi, nego negde u sredini nova godina i onda srećna nova godina. I, ja bih više želeo da želimo nešto u ovoj godini nego da samo čestitamo novu godinu. Ja bih želeo da u ovoj godini, a ovo je danas prva subota, prestane strašni rat krvoprolića. Mnogi su pesimisti da neće prestati u ovoj godini, to su oni koji očigledno vole da ratuju. A ja bih želeo da nam ova godina donese definitivno da raskrstimo sa COVID-om, da ga više nema, jer malo pa čujemo da je neko opet bolestan. A da bi svi ratovi prestali i da bi svi COVID-i prestali, neka naša želja bude da Gospod prekine ratove, da slomi koplja i štitove da sažeže ognjem, kao što kaže Biblija, i da se molimo, dođi Gospode Isuse, da sve ovo u ovoj godini što je se do sada gomilalo i što je bilo u 22. da sve to jednostavno prestane. Ali mi ćemo se moliti dok Gospod ne dođe. Jel' tako? Ja se radujem što mogu da otvorim Božju reč danas pred vama. I sigurno je da mi koji smo ovde ćemo čuti tu reč, a ja isto tako znam bez diskusije da će stotine i hiljade njih nam se pridružiti i slušati danas ovu istu Božju reč, gde god da se nalaze, u Evropi, u Australiji, u Severnoj Americi, po čitavom svetu. I moja poruka za danas, moja propoved danas, ove prve subote u novoj godini, se nalazi u Otkrivenju. Evo, i ja sam odlučio da otvorim Otkrivenje i da čitam zajedno sa vama. I moj osnovni tekst za moju današnju propovedi je Otkrivenje, 16. poglavlje, 15. stih. Vi koji volite da čitate Bibliju dok ja čitam, otvorite Bibliju, a vi koji mi verujete da ću verno da čitam, možete samo da slušate. Dakle, Otkrivenje 16.15. Evo, idem kao lupež. Blago onome koji je budan i koji čuva haljine svoje, da gone hodi i da se ne vidi sramota njegova. Da se pomolimo Bogu nad ovim tekstom pre nego što ga budemo proučavali. Gospode, Tvoja reč je otvorena pred nama, napisana u posljednjoj Tvojoj knjizi, Tvoje Biblije. I mi te molimo, Gospode, pomozi nam da nam Duh Sveti sada otkrije i kaže ono što ti želiš da nam u ovom tekstu, u ovoj tvojoj reči kažeš. Blagoslovi tvoju reč i srca svih onih koji slušaju. Ovo te molimo, Oče, u Isusovo ime. Amin. Dakle, ovaj 15. stih
u Otkrivenju u 16. poglavlju je ugnjezden i smešten između dva dela. Pre ovog 15. stiha se nižu poslednja zla. Prvo, drugo, treće, četvrto, peto i šesto je završeno pre 15. stiha. Šesto zlo. A onda ide ovaj 15. stih, a posle 15. stiha je uvod i ulazak u sedmo zlo, koje je ujedno i kraj istorije greha na ovoj planeti. Zašto je Isus na ovom mestu između kraja opisa šestog zla i početka sedmog zla ugnjezdio ovaj stih? Evo, idem kao lupež, blago onome koji je budan i koji čuva haljine svoje, da gone hodi i da se ne vidi sramota njegova. Ja verujem da nije slučajno. Ja verujem da je ovaj tekst poruka autora Otkrivenja, Isusa Hrista, kojim nam kaže u stvari, evo načina kako da budete spremni. Ovo je recept biblijski Isusov, kako da budemo spremni za sami kraj, zato što odmah posle 15. stiha dolazi 16. koji kaže i sabra ih na mesto koje se jevrijski zove Armagedon. Prema tome, očigledno da je stih smešten između vrlo važnih, vrlo diskutabilnih delova Otkrivenja i ovog 16. poglavlja. Pre nego što uđemo zajedno u malo dublju analizu ovog 15. stiha, jer ćemo se ovde uglavnom zadržati za vreme cele ove moje propovedi, želim kao uvod da obratimo zajedno pažnju na nekoliko stvari o Otkrivenju na koje se ponekad malo vodi računa ili se uopšte ne vodi računa. Prvo, kad čitamo Otkrivenje, šta, odnosno koga treba da tražimo u Otkrivenju? Apsolutno. Alek Motjer u svojoj divnoj knjizi Gledaju stenu piše ovako. Biblija je knjiga o Isusu i mi se svi slažemo s tim, je li tako? I onda on ide dalje, vrlo lepo. Kaže, u Starom zavetu on je prorečen. I mi se slažemo s tim. U evanđeljima on je otkriven. A evanđelja kaže, evo, to je taj. U delima apostolskim on je propovedan. I crkva je eksplozivno rasla zahvaljujući čemu? Što su Isusovi učenici, apostoli, objavljivali Hrista, a Pavle se njima pridružio i kaže, i ja hoću da vam objavljujem Hrista i toga raspetoga. U poslanicama Isus je objašnjen i Pavle je odigrao veliku ulogu u tome. U Otkrivenju, u ovoj knjizi, posljednjoj knjizi Biblije iz kojeg imamo ovaj 15. stih, Isus je očekivan. On je onaj koji treba da dođe. Ovo je vrlo lepa jedna kratka analiza. I onda hoću da naglasim nekoliko činjenica vrlo kratkih. Knjiga Otkrivenja nije nam data da zadovolji našu znatiželju. A mnogi joj ovako pristupaju. Da zadovolji našu znatiželju. Knjiga Otkrivenja je data da nas pokrene, da njenim porukama budemo promenjeni. Drugo, knjiga Otkrivenja nije nam data da se mi oko nekih stvari u Otkrivenju toliko zadiskutujemo i toliko zapalimo i toliko uključimo na jedan neobičan način da se jednostavno vezujemo u nekakve čvorove. A ima nekih tih tema gde se ljudi vezuju u čvorove i onda sve što više diskutuju i dokazuju, čvor je sve vezaniji i sve komplikovaniji i ne možeš ga odrešiti. Recimo 144.000 je jedan od čvorova. Imaju ovakvo mišljenje, onakvo mišljenje, ovaj kaže ovo, ovaj kaže ono, doslovni broj simbolični, odnosi se na Jevreje, odnosi se na spašene, to je posebna grupa, to su ovi, to su oni, tako dalje.
čvorovi. I znate šta se događa sa ovim čvorovima? Ja verujem da Bog ne voli da se mi u vezi sa otkrivenjem vezujemo u čvorove. Znate zašto? Zato što kad se vežemo u čvorove, zaboravimo ono što je u otkrivenju važno. I bavimo se manje važnim stvarima. Recimo 666. To je jedan čvor. I ljudi se toliko vezuju oko toga da definišu, da objasne taj broj 666. Onda žig Zverin. Gledajte koliko ljudi o žigu Zverinom vezuju se u čvorove. I adventisti se vezuju u čvorove. Pa onda ikona Zverina. Šta je ikona Zverina? I ja onda gledam kako ljudi počinju da diskutuju i kako se vezuju u čvorove. I sve što više pričaju i sve što više objašnjavaju, čvor je sve kakav. Sve je vezanije i sve je komplikovanije. I onda kad se vežemo u te čvorove, zapostavimo i zaboravimo ono što je važno. Antihrist, neverovatan čvor u koji se ljudi danas vezuju. I bilo je puno tih čvorova kroz istoriju i moram da vam kažem da ih je još uvek jako puno. A treće proizilazi iz drugog. I ja bih želeo da zapamtite ove prve subote pre nego što idemo kući na prvi subotni ručak danas. Glavno u otkrivenju je jednostavno. Je li to komplikovano da se zapamti? Ja ću da ponovim još jednom. Glavno je jednostavno. A sve što je u otkrivenju jednostavno je glavno. I pazite, ovo nije igra reči. Ovo su dve strane jednog zlatnika. Jednostavno u otkrivenju je jasno. Glavno u otkrivenju je jednostavno, jednostavno je glavno. A sad da pogledamo gde se taj 15. stih u otkrivenju nalazi. Već smo napomenuli, nakon opisa šest posljednjih zala, i sad ako počnemo da se bavimo sa šest zala, onda šta će da se dogodi sa nama? Vezat ćemo se u čvor. Je li to doslovno, je li to simbolički? Kad će da bude, koga će da pogodi? Neće ove, pogodit će ove i tako dalje, i tako dalje. Znate šta? I ja sam se jako, dok sam bio mlađi i kao propovednik koji sam imao toliko ambicija i svega, ja sam se vezivao u čvorove iz otkrivenja. I neki su to voleli, neki su to slušali. I mnogo sam više gledalaca i slušalaca imao dok sam bio mlađi. Ja sam sad odlučio da se odvežem od svih čvorova i da propovedam ono što je u otkrivenju jednostavno. Jer jednostavno je glavno, a ono što je glavno u otkrivenju je jednostavno. I onda i sabra ih na ono mesto koje se zove Armagedon. Znači, Isus koji je dao otkrivenje je stavio 15. stih između ova dva dela. Da nam kaže, pazite, Isus nam kaže šta? Pazite, ovde je sad ono što je glavno. Zla nisu važna stvar, nisu glavna stvar. I Armagedon nije glavna stvar. A Armagedon je jedna od tačaka gde se danas cijeli religiozni svet vezao u čvor. Ukucujete samo Armagedon u vaš Google, u vašem kompjuteru i vi ćete vidjeti koliko je to vezano i koliko je to zapetljano i koliko je to zgužvano da ne može da se oslobodi ta gužva i taj čvor. Armagedon. U istoriji Izraela, ono što znamo istorijski, dolina Megido je bila veliko ratno poprište. Tako da je dolina Megido za izraelski narod dobila simbol rata i simbol gde su se bitke odvijale i gde su se bitke dobijale i gde su se bitke gubile. To je u istoriji izraelskog naroda. I zato ovde imamo u otkrivenju i spominje se ta reč Armagedon.
Mi znamo da je u Megido dolini varak koji je iz doba sudija izvojevao pobedu nad Hananejcima u Megido dolini. Gedeon je pobedio Medijance u Armagedon u Megido dolini. U Megido dolini su izginuli carevi Saul i Josija. Pronašao sam jednog komentatora koji kaže da se tvrdi da je Napoleon, veliki osvajač u istoriji, došao i video dolinu Megido, bacio je pogled na nju i prokomentarisao je Megido dolinu kao najveće bojno polje koje on ikada u životu video. Meni malo čudno, ali znate šta, kad dođete tamo, kad se popnete recimo na Karmel, odakle puca dolina Megido, zaista je velika, zaista je dugačka. Ali isti taj komentator koji citira Napoleona kaže, da, ali Armagedon je ipak ozbiljniji i veći nego dolina Megido. Fizička dolina Megido neće biti dovoljna za bitku Armagedon, nego celi Izrael kao teritorija, kao država će biti Armagedon, dolina Megido. I sad, kad mi gledamo savremene ratove, ako je to fizički rat, ja vas pitam koja dolina će biti dovoljna za opšti rat Armagedon fizički? Cela naša planeta će biti bojno polje, ako je to fizički u svakom slučaju. Prema tome, ja neću da vas vezujem u čvor u vezi sa Armagedonom, ja ću se čuvati toga. Ono što je glavno u otkrivenju je jednostavno, a jednostavno je glavno. Za mene ovde u ovom 16. poglavlju, to je 15. stih, i ja hoću da to ponudim sada vama i da gledamo taj 15. stih. Isusove reči koje treba prihvatiti kao njegovu poruku kako da se njegova deca pripreme za Sotonine prevare. Jer pre 15. stiha Sotonine prevare će biti takve da šta? Da će on svojim prevarama uspeti da sakupi sve careve za veliki završni boj. Prema tome, Sotonine prevare će očigledno u poslednje vreme, u ovo naše vreme, dostići šta? Vrlo ozbiljnu visinu, prevare. I onda Isus kaže da ne biste bili prevareni. Pazite, i to je onda 15. stih, je li tako? Isus kaže ovde da on dolazi kao lupež. Šta nam ovde Isus u stvari kaže? U ovom njegovom receptu kako da opstanemo, šta znači, zašto Isus kaže ja dolazim kao lupež? Je li Isus po prvi put ovde u Bibliji kazao da dolazi iznenada ili ne? Otkad je počeo da govori o svom drugom dolasku, on je uvijek govorio da dolazi kako? Da dolazi iznenada. Prema tome, šta je naša opasnost? Da se uhvatimo matematike i kalkulacija i godina i ovoga i onoga i da nekako izračunamo šta? Da ne damo tom Isusu da dođe kao lupež. Mi ćemo ipak Isuse da se obezbedimo i mi ćemo da na neki način, ako ne znamo sat i dan, ali da znamo godinu kad ćeš doći, je li tako? I onda nam se to servira danas. Za nas, Božju decu, deo recepta da opstanemo u završnoj, posljednjoj krizi jeste da budemo spremni i da Isus dolazi kako? Iznenada. Isus nije lopov, ali on dolazi iznenada i zbog toga je upotrebio ovu sliku, je li tako? Mi danas imamo elektronske pronalaske i jednom prilikom je moj zet, koji ovde ponekad svira fino gitaru, ja sam tamo otišao pred njihovu kuću i on mene zove i kaže,
tata, on meni zove tata, kaže, da li nešto trebaš? Jer vidim da si pred mojom kućom. Jao, a ja, mator čovek, pa nemam pojma kako sve to funkcioniše. A on na svom telefonu vidi svakog lupeža, pa i svog tasta, kako dolazi pred njegova vrata. Da li mi duhovno hoćemo da se obezbedimo da nam Isus ne dođe iznenada? Ipak ostaje ovo da on dolazi iznenada. On će doći iznenada i za spremne i za nespremne. Prema tome, nemojte da se vezujemo u čvorove i oko datuma kada će Isus doći. A stalno taj čvor nam visi iznad glave. I malo, malo pa neki čak i jako sposobni adventisti dolaze i kažu, aha, 2023. Evo, i onda počnu neke brojke i neka matematika. Nemojte u 2023. da datume neke određujete. Ali molite se da Isus dođe u 2023. On kaže, dolazim iznenada. To je prva stvar. Ideja o danu i o času Isusovog dolaska ne samo da je bezuspešna, nego ono, ta ideja je delo protiv Hrista, kome mi ipak nećemo da damo da nas iznenadi. Ja ne govorim o našoj nespremnosti, nemojte pogrešno da razumete, ali mi treba Isusu da dopustimo da nas prijatno iznenadi. On dolazi iznenada. To je prva stvar koju nalazimo u ovom stihu. I onda šta se pojavljuje sledeće? Blago onome. Obratite pažnju na ovu reč blago. Stručnjaci za analiziranje otkrivenja su pronašli da se izraz blago u otkrivenju spominje, znate koliko puta? Pa ajdete vi koji znate brojke. Sedam puta. Sedam puta se u otkrivenju spominje izraz blago. I ovo je jedno od tih sedam mesta. Prvo mesto je tamo, na početku otkrivenja, prvo blago onome koji čita i sluša, jel tako, to je isto ta reč blago, to je grčka reč makarios, koja u stvari predstavlja jednu puninu zadovoljstva, radosti i sreće. To znači makarios. I ovde Isus poručuje svojoj deci i kaže blago onome, i onda sledi sledeći delovi. I ono što bih ja želeo ovde da primetim, to je blago onome. Meni se dopada što otkrivenje koje je, kazali smo šta? Jednostavno, je li tako? I ono što je glavno, to je jednostavno. Najčešće u otkrivenju se Isus upućuje pojedincu. Upućuje se tebi i upućuje se meni. A mi bismo ponekad voleli da se upućuje crkvi, a mi onda stojimo nekako po strani i kažemo, ova crkva nije u redu. I mi imamo danas jako dobre kritičare kad je reč o crkvi. A Isus upućuje poruke kako? Pojedincu. Upućuje tebi i upućuje meni. Nemoj da se vezuješ i u taj čvor i da se baviš time u kakvom je stanju crkva. Jao, crkva, pa hoće crkva da... Jao, vidi šta se događa u toj crkvi. Pa vidi ova uprava, pa vidi ovi šta rade i tako dalje, i tako dalje. Znate šta? To ne mora da bude neistinito, ali to može da bude zamka da se mi vezujemo u crkvene čvorove, a da zanemarimo šta? Ličnu poruku koju Isus ima za tebe i ima za mene. Blago onome, je li ovo jednina? Apsolutno. Blago onome koji je budan i koji čuva haljine svoje. I sad dolazimo u sledeći deo, a to je otkud ova slika ovde koji čuva haljine svoje da gone hodi i da se ne vidi sramota njegova? Zanimljivo je da jedan dobri komentator otkrivenja kaže da je ovo uzeta slika iz starozavetne istorije izraelskog naroda. Slika koju je sigurno Isus znao i sigurno Jovan koji piše ovu knjigu je isto tako znao. A znate o čemu se radi? Postojala je
takozvana straža oko hrama. I postojao je stražar koji je stajao na vratima ulaska u hram. I taj stražar je u toku noći bio šta? Zadužen da čuva vrata. Šta je sve bilo u hramu, mi ne znamo, ali verovatno da je bilo vrednosti. I stražar u toku noći stražari. S vremena na vreme zapovednik straže je bio zadužen da prolazi i kontroliše da li su stražari šta? Da li su budni. I kaže da je postojalo je neko pravilo da ako zapovednik straže dođe na stražara, a on spava, šta je trebalo da uradi sa tim stražarom? Vrlo strašna stvar. Da skine odeću njegovu sa njega i da je spali. I taj se verovatno sad probudio, je li tako? Pretpostavljamo nije da baš toliko tvrdo spavao. Kad se probudio, a on šta? Kao što kaže u ovom stihu, on nema odeću na sebi. Kaže, na taj način je zapovednik straže stražara stavio u takvu sramotnu situaciju da je on sa stražarskog mesta odhodao od kompleksa hrama i svima stavio do znanja šta? Da je spavao. To je slika. I očigledno da je Isus tu sliku ovde upotrebio da bi nama dao određenu i jasnu poruku. Sad, neki od vas će kazati, ovi muškarci ne mogu da ne pričaju o vojsci, je li tako? Ti kažeš to isto, da. Ok, ali za jedan trenutak samo me istrpite, jer ja ću to da budem vrlo kratak. Kad sam ja bio vojnik i stražar, nisu zapovednici straže radili ovo što su radili oko hrama. Ali postojalo je neko pravilo, ja nisam nikad zaključio da li je bilo u papirima ili nije, ali komandir straže je obilazio stražare i kontrolisao da li su budni. I ako bi pronašao stražara koji je zaspao, znate šta je radio? Uzimao mu je pušku. A puška na stražarskom mestu je bila puna, znate kakve municije. Jedina situacija u vojsci je bila da je stražar na stražarskom mestu imao pravu bojevu municiju u svojoj pušci. I onda je zapovednik straže uzimao tu pušku i onda se valjda probudio taj stražar, ali je bilo kasno i uglavnom su stražari, čija je puška bila oduzeta, završavali na vojnom sudu. Ja nikad nisam imao tu opasnost, znate zbog čega? Zato što sam ja po prirodi bio plašljiv čovek. Pa kako bi ja zaspao u toku noći? Pa ja sam ne samo bio budan, nego ja sam se trzao na svaki šum koji se oko mene događao. Nema šanse. Ali bilo je neki koji su mogli da zaspu na stražarskom mestu. Znači, Isusova poruka u 15. stihu, moj lek za tebe je da budeš budan. Dok se ovo događa u svetu i događaće se i u sledećim danima i mesecima, Isus poručuje nama, pazite i budite budni. I pazite šta kaže dalje. I čuvajte haljine svoje. Ako tražite najvažniji deo ovog 15. stiha, on je ovde. Čuvajte odeću svoju. Čuvajte haljine svoje. U svakom slučaju, Isus naglašava da treba da budemo budni u vreme završne armagedonske bitke, koja će biti bilo kakva manje važna stvar, ali je jako važno da budemo budni i da ostanemo budni i da pazimo na svoje haljine. Opet vrlo lična stvar. Ako paziš na haljine starešine crkve ili ako paziš na haljine pastora
ili predsjednika Unije ili divizije ili generalne konferencije, izgubio si. Izgubio si. I možeš samo da se vežeš u čvor sa diskusijama o tome kakvog je profila i da li je jako duhovan predsjednik ili pastor ili nije. Izgubio si. Isus kaže, pazi na sebe i čuvaj haljine svoje. A zanimljivo je da odeća ili haljina u otkrivenju je vrlo prisutna i uvijek je vrlo ozbiljna poruka i uvijek se odnosi u stvari na ono što Isus svojom pravdom i svojim delima pravde i svojom žrtvom na krstu čini za nas da budemo pravedni. Ako ta Isusova haljina izatkana na krstu ne bude naša, mi smo u problemu. Zato pazi na tu haljinu i čuvaj se da budeš budan. A ovo je Isusov recept za preživljavanje Armagedona. I sad da vam kažem nešto, a vi ćete me pažljivo slušati i nećete me pogrešno razumjeti, jer vi uglavnom ste fini prema meni. Ti možeš da se spakuješ i da se iz grada preseliš u jako malo mesto. Zato što dolazi šta? Dolazi kriza. I iz malog mesta možeš ponovo da se spakuješ i da se preseliš u vrlo usamljenu šumu. Ali ako ne čuvaš haljine svoje, ako si sa sobom poneo sebe i svoju gordost i svoju oholost, samo si se mučio seleći se i pakujući se i prodavajući. Znači ima stvari u kojima i mi adventisti se vezujemo u čvorove. Isus je u receptu jasno kazao koje je rešenje za nas. Jer ako uradimo sve, ali ne pazimo na haljinu koju nam je Hristos darovao, onda mi idemo u svojoj haljini i u svojoj pravednosti. A znate šta? Kad se pojavljujemo u našoj pravednosti, šta Biblija kaže, kakva je naša pravda? Sva naša pravda. Prljava haljina. I kad su se Adam i Eva obukli u smokvino lišće, a Isus je gledao, Bog je gledao i kazao je šta? Ništa nisi pokrio. Mi našom pravdom ne možemo da pokrijemo naše pravo stanje, braće i sestre. Naša haljina je i suviše prozirna i providna. Mi možemo našom pravdom i našim delima da varamo one koji su oko nas, ali ne možemo da prevarimo, znate koga? Onaj koji vidi. I kad ljudi ne vide. I to je ovde vrlo ozbiljno. Ja vidim ovde da je u otkrivenju to glavno, a vrlo je jednostavno. Za trenutak samo Isusova priča o svadbi velikoga čoveka i tu su došli gosti i ide car da pozdravlja goste i onda vidi jednoga i kaže, otkud ti je ovde? A on kaže, zašto? Pa kaže, vidi kako izgledaš. A on kaže, šta nije u redu? Ovo je crni taksido sa leptir mašnom. Ovo je najskuplje i najbolje što sam mogao da nađem za svadbenu svečanost. A gospodar kaže, šta? Ne valja. Jer je to tvoja odeća. Jer vi mislite da je taj koji je došao na tu svadbenu svečanost došao u nekim ritama beskućnika? Ja ne verujem. I to nije bio bilo ko. Ovaj je bio veliki čovjek i on je znao koga je stavio na listu kad je pozvao goste, je li tako? Ja verujem da je on bio
najbolje obučen iz ljudskog ugla, ali iz ugla gospodara on je bio kakav? Jer u engleskom jeziku se to kaže see through, što god da staviš na sebe, a neko vidi da to uopšte ništa ne koristi, ne vredi i ne pokriva. Da vam kažem nešto. Crni taksido koji mi kupujemo i obezbeđujemo za svadbenu svečanost jagnjeta je uvreda za jagnje. Najlepše naše je još uvek nedovoljno za njega, jer je jagnje nama obezbedilo pravu odeću za svadbenu svečanost. Isus je svojom krvlju izatkao belu pravednu odeću i ništa osim belog, duhovno, nama ne pomaže. Jeste slažete sa mnom? Trebalo bi. Da bismo ovo zakucali, ovaj 15. stih, treba da odemo u Otkrivenje 3. poglavlje, zato što verujem da u Otkrivenju u 3. poglavlju poruka kome? Poruka Laodikejcu je ista stvar. Recimo, kad čitate 3. poglavlje Otkrivenja i tu čitamo, kaže 17. stih, jer govoriš, i sad ajte vi Laodikejci, jer vi znate šta piše, jer govoriš bogat sam i obogatio sam se i ništa ne potrebujem, a ne znaš da si nesrećan i nevoljan i siromah i slep. I koja je poslednja reč upotrebljena? Nemaš na sebi odgovarajuću odeću. A Laodikejac kaže, ko ja? Ako iko bogat, to je Laodikejac. Postojale su tri velike vrednosti Laodikejca. Prvo, bankarski, finansijski sistem Laodikejca. To je tako bilo u istoriji. Laodikejci su prodavali najbolje zlato koje je postojalo u svetu, po celom svetu. Bankarski sistem, novac, financije su bile na najvećoj visini. I sad on je bogat, a Isus mu kaže šta? Ti si siromah. Vidite kakve kontraste ovde imamo. Koja je bila druga vrednost? I sad tu ćemo malo da zastanemo. Koja je bila druga vrednost? To je bila čuvena trgovina Laodikejaca sa merino crnom vunom. Neverovatno. Ali kažu da je to bila najbolja vuna koja je postojala u svetu. I ako je neki momak na svom kaputu imao ovaj deo kaputa u divnom crnom krznu, i on se pojavljuje, a to krzno crno se malo i presijava i onda jako fino mekano i dolaze drugi i kaže, wow, ovo je neverovatno, kako je to krzno koji imaš na tebi? A on kaže, Laodikejsko. I sve je jasno, najskuplje, najvrednije, najcenjenije na tržištu. To je bila odeća od... A ja ne bi sad dame izostavio. Sad jedna dama, pa nije samo to od tog crnog, finog vune, nego celi taj divni kaput. I sve se presijava, a neko prilazi i kaže, a što vi lepo izgledate. A kaže, zašto? Pa kaže, kakva je ta crna vuna na vama? Kaže, ona se sija, ja vidim da se sija. Kaže, da, ali kad ti dodirneš tu vunu, a to je najprijatnije i najlepše. I ona kaže, ovo je Laodikejska originalna crna vuna. Kao kad bi danas neko najpoznatiji svetski konfekcijski proizvod stavio na sebe. I mi sad se divimo, a on onda nama kaže koja je to firma. To je
To je ovde u ovoj Laodikeji. Ali onda, zanimljivo, Isus koristi ovo, sve to, kod Laodikejca i kaže: savjetujem te da kupiš u mene zlata žeženog u ognju. To nije ofirsko zlato laodikejskog tržišta, nego to je moje zlato koje je pročišćeno gde? U ognju. Da se obogatiš i bele haljine da se obučeš. Gledajte sad, za razliku od crne vune Laodikejca, šta Isus nudi Laodikejcu? Crno ne dolazi u obzir, zato što je to ljudska pravda. I što god ti na sebe staviš duhovne neke vrednosti, koliko god više da se mi duhovno kinđurimo svojim delima, za Isusa je to još uvek šta? Ne dolazi u obzir. I da se ne pokaže sramota glotinje tvoje i masti, očinjom pomaži oči svoje da vidiš. I da završimo sa posljednjim tekstom koji se isto ovdje nalazi u Otkrivenju trećem poglavlju, to je 20. stih. Meni se veoma dopada ovaj stih i ja sam odlučio da sa ovim stihom idemo kući. Neki kažu da je najlepši stih koji se nalazi u porukama u Otkrivenju je Otkrivenje 3.20. Otkrivenje 3.20. Isus kaže: evo stojim na vratima i kucam. Ako ko čuje glas moj i otvori vrata. Obratite pažnju da je ovde opet u pitanju jednina. Mnogi su, zato što su više vodili računa o crkvi nego o sebi, zaključili da Isus stoji na vratima Laodikejske crkve. Ha, i kažu: kuca Isus na Laodikejskim vratima, a gde si ti? O, ja sam adventista, ali ja nisam Laodikejac. Ja sam bezbedan, ja stojim po strani i Isus ne kuca na vratima mog srca. Teško njemu kad Isus uopšte ne kuca na njegovim vratima. A kuca na vratima Laodikejske crkve. Isus kuca na vratima Laodikejca. Isus kuca na tvojim i na mojim vratima. Ovo je vrlo lična stvar. Nemoj da se vezuješ u čvor sa stanjem crkve. Isus ne kuca na vratima neke crkve. On kuca na vratima tvog i mog srca. Ako ti i ja čujemo kucanje, ako ti i ja otvorimo, onda je crkva okej. Zato što smo crkva ko? Ti i ja i svi mi zajedno činimo crkvu. Vrlo lična poruka. Evo stojim na vratima i kucam. Ako ko čuje glas moj i otvori vrata. Kakav tekst? Isus nudi rešenje za Laodikejca i kaže: ja kucam i ja hoću da uđem u tvoj život. Braćo moje i sestre, ako hoćemo da budemo spremni za sedam posljednjih zala, kakva god da budu, i za Armagedon kakav god da bude, i za 666 i žig zverini, ikonu zverinu, ako hoćemo da budemo spremni, ovo je jedini recept i jedino rješenje, a to je da pustimo Isusa da uđe u naš život. Ući ću k njemu i šta onda kaže? Koja reč je ovde upotrebljena? Koja reč je upotrebljena u vašoj Bibliji? Znate na pamet? Ja ću da imam večeru s tobom. Ovo mi se jako dopada. Znate zbog čega? Zato što je ovde reč o jednoj večeri koja je u stvari pre velike večere svadbe Jagnjetove. Ako hoćete da budete spremni za večeru svadbu Jagnjetovu, pre nje ide lična večera koju Isus hoće da ima sa tobom. Gde? U čijoj kući? U njegovoj na nebu? Ne, nego u tvojoj. On hoće da sedi za stolom sa tobom i pre nego što ćeš ti sedeti s njim za velikim stolom, moraš da sedneš s njim za tvojim stolom.
Kako vam se ovo dopada? Bez lične večere. Znate šta? Zanimljivo je da u grčkom originalu, oni koji znaju grčki bolje, znaju da upotrebljen je jedan izraz koji, znate o čemu govori? Govori o večeri koja je jako dugo trajala. To nije večera koju vi kupite u avionu. Znate, sad posle ovog COVID-a možemo da kupimo večeru u avionu. Je li tako? I oni prolaze i kažu, samo dajte vašu kredit kartu, dobit ćete večeru. I sad čovjek platio, ne znam koliko sad trenutno, nisam letao dugo. 10, 11, 12 dolara i vi kažete, kupio sam večer. Kad ona to donese, a ti ne znaš šta da radiš, da li da jedeš ili da gledaš. Ovde Isus nudi, znate kakvu večeru? Gde se sedi i gde se razgovara. Pre nego što budemo jeli večeru sa Isusom na nebu, treba da jedemo našu večeru u našoj kući za našim stolom. Isus kaže, ja hoću da uđem, ja hoću da sednem za tvoj sto. Jako mi se ovo dopada. Znate šta? Pre nego što ćemo mi sesti za Isusov sto, treba Isus da sedne sa nama za čiji sto? Za tvoj sto i za moj sto. I da razgovaramo. I da ne žurimo. Kažemo, izvini Isuse, ali znaš šta, ja imam večernje vesti na televiziji koje moram da... Isus kaže, ne, mi ćemo da pričamo. Sve drugo ćeš staviti na stranu. Mi treba da razgovaramo i da jedemo večeru. Isus kaže, hoću da jedem. Ta večera sa Isusom je lična zajednica sa Hristom i dolazimo do te reči koja je toliko puta upotrebljena. Ako nemamo danas zajednicu s Hristom, zaboravite zajednicu s njim u carstvu njegovom na nebu. Prvo ova večera, pa onda ona večera. Znate o čemu govorim? Ono što je u otkrivenju glavno, to je vrlo jednostavno. A ono što je jednostavno, to je vrlo glavno. I zato, dok budemo pevali poslednju pesmu, završnu, razmišljamo, molim vas, o tim rečima. I dok je budemo pevali, donosimo odluku da čujemo kako Isus kuca na našim vratima i hoće da uđe. Zašto? Da bi seo za naš sto, da bi jeo sa nama, i ta slika sedenja za stolom i jedenja je slika u kulturi, biblijskoj kulturi, kad je Biblija pisana, je zajednica, zajedništvo. Ona nema vremenski limit. To nije 5 minuta molitve i 5 minuta čitanja Biblije. To je zajednica sa Bogom koja traje jako dugo, u kojoj se On ne žuri i u kojoj ti isto tako i ja ne treba da se žurimo. Što duže sa Isusom za ovo zemaljskim stolom našim, to bolje za nas. Evo, stojim na vratima i kucam. I neka nas Bog blagoslovi ove prve subote u ovoj godini da čujemo ovo kucanje i da otvorimo vrata, naša lična vrata, vrata crkve, nemojte da se brinete. Tvoja vrata neka budu otvorena za Isusa. Isus hoće da večera s tobom, a ne sa crkvom. Isus hoće da ima zajednicu sa tobom, a ne sa upravom. A oni iz uprave imaju isti ovaj stih i istu ovu poruku. I neka Bog blagoslovi i njih, a i nas. Amen. Sa pjesmom pod rednim brojem 112 mi ćemo završiti naše bogosluženje.